Ja imam u Srbiji da mogu da živim, da mi niko ne dari, ne dira, hvala Bogu, koji je postavio ljude koji vode državu, jer ja sam prošao komunizam, znam šta je komunistička diktatura, ja sam prošao dosmalijsku diktaturu, ja znam šta je to, ja vam pričam, pogotovo mladim ljudima, ja vam pričam iz iskustva ljudi, ja sam ceo život bio proganjan, šta ima ja kome se šliktam, pa ja se nikome ne šliktam, mene su ceo život šibali i proganjali. Ali kad ima nešto dobro, ja podržavam. U demokratiji teško ti da nađeš nešto dobro. Ne daj Bože da se ova vlast smeni. Pa znaš šta bi se desilo? Bili bismo kao 45. kad su komunisti uzjehali. Ili kao 5. oktobra kad su dosmali uzjehali. To je bilo kidanje, brate. Po ovu produkciju bi ukinuli ovako preko noći. U sekundi bi ukinuli. Mi bi zaglavili u zatvoru ovako. Izmislili bi nam nešto. Razumeš da smo nekoga uvredili, da smo, ne znam, dilali drogu, da, razumeš, došla bi njihova policija ovde, ubacila bi heroin tu negdje, evo ih miroljubi Saša, prodaju drogu ovamo kao nešto patrioti. Znaš šta bi napravili, brate? Samo čitaj, uzmi, čitaj knjige Miloslava Samardžića šta su radili komunisti srpskim patriotama kad su 45. dovedeni na vlast. I ova goveđa opozicija, ne mogu oni da dođu na vlast. Ih samo može da dovede spoljni faktor. Kao što su doveli 5. oktobra do Smalije. Bombardovali Srbiju i doveli, isto kao što su hrvatske ustaše okupirale Hrvatsku. Bombardovanje NATO, razumeš, NATO bombardovanje i onda došli gotovi na Tuđman i ovi buzdovani, razumeš. Razumeš, znači, ti šljamovi ne mogu oni da dođu na vlast, njih samo može neko da dovede. Narod jeste polupan, ali nije narod toliko polupan, razumeš, da za takvu najgoru bagru glasa i da, tako da, stajem ja koga da napadam ko mene ne dira, brate. Ova vlast nikoga ne dira, čak dopušta svakome, mislim, više nego što dopušta. U stvari, to tako mora, to su pravila demokracije. Što bi ja nekog napadao ko mene ne dira, brate. Nisam ja rekao, izađite pa glasite za SNS. Ja to nisam, ja sam rekao, glasite za Srpsku desnicu, za Mišu Vacića. Zato što se organizuje da se naprave patriotski projekt. Zato što čovjek radi pametno, diplomatija, ne kači se nepotrebno s nikim. To se tako radi.